I stigli smo do kraja 2015. godine. Iako se nadamo da su vam sve vibracije bile zabavne, one najzanimljivije momente sačuvali smo za novogodišnju epizodu. Vidimo se i u 2016. Jel' tako? Ajde. Gde gledam? A, tu gledam. Hoćeš da si mlađi ili mladen? Kako mladen, da se obrati? Mladen. Znači, molim. Da, da, ok. Official. Ajde. Mislim, ako ti znači mlađa, ću biti opuštenija. Ne. Valjda jesam, volim da vjerujem da jesam. Ako nisam, onda čemu svrha života? Kako ovaj kubrik ovdje, ovaj strato, ovaj znam. Kako bukvalno, ovaj kazni. Ček, ti si uzela gutlje, pola gutlja si uzela, mi čekamo 15 minuta. Znači, sabi pola flaše, nemoj me za... Da popiješ, da će da popiješ pola flaše. Okej, kao, znaš, Evo smo u Novom Sadu. iPhone 16 je stigao na naše tržište. iPhone 16 je... iPhone. Nećete li materijala za novu godinu? Ajde, žem. Ako mi neko rekao da postoji navikavanje na buđenje u 5, taj laže i nemojte mu ništa više verovati, jer ako laže u vezi toga, može laže i sve ostalo. iPhone 16, evo, znači evo, odmah na sve. Sorry, 2015. godina će, kada je o kinematografiji reč, biti upamćena i po još jednom novom Bondu. Bar dok... Ja sam tako srećan što imamo i ovo. Znači, jedno ono je u stanju da iz ovog dvog trenutka počne. Ja ne mogu nikad, majke. Jesi čuo za neke ono, zanimljive aplikacije za buđenje za one ljude koji se teško bude? A moram da priznam da nisam, ali zato imam tebe i VIP mobilu da mi pomognu u tome. Imam stalno ovako. Mislim, ona je ovako privatno životu, samo kad radite svi imam ovako stalno. Ovo je kazna, žene je kazna. Što? Zbog tog definitiva, šta? 100 puta definitiva, šta je reakcija? Šivap. Pa ne, ako ću da... Ajde, da. Ajde. Dokle, šta da radim s rukama? Previše ima pauze između, znači ono... Da, bolje da ono... Okej, okay, baš. Okay, Coppola u redu je, razumeš, kao, daš, kao, šta sad? Kao, ej, kao, ako možeš malo prirodnije to, ne? Kaj, vidim čega, više onda potpiš? Daš, ko meni će pisati humanista, prijatelj srpskog naroda. To mi je omiljeno. E, možeš to molim te da daš, molim te, daj mi da pokažem. To što vidimo je jako kreativno. Da. Mislim, ja ti u džavo. Ne, ti si anđeo, anđeo si ovdje, skroz si anđeo. E, hvala. Čekaj kao... Ne. Ili skeniranjem ovog koda. Jel to okej? Ajde, ćeš neki zaključiti? Ne, treba. Super. Buđenje je nelepa stvar, svako bi preporučio. Buđenje je ono što vas dovodi iz stanja sna u stanje budnosti. Bez toga bismo stalno spavali. A kakav je to život? Kao da smo u komi. Žarko, zašto se smeješ, Žarko? Žarko, zašto se smeješ? Koji reklami? Ovo nije reklami. U ovoj subtilnoj reklami za VIP. Ovo nije... Ovo je content. U ovom contentu. Pomozite Dašku da stekne telefon koji je dobio da vidi samo izjavljanje na ruke u ovom contentu. Evo, možda ga vibriš. Hvala. Gracias.